prognoze omogućila vam je Razvojna banka Vojvodine. U ove vrele letnje dane vožnja Vespom može da bude idealno osveženje. Za sutra, ukoliko planirate da sednete na Vespu, neće biti moguće jer su najavljeni pljuskovi i nepogode. Ali zato u subotu u Beogradu se održava jedna manifestacija koja će imati sreće zbog lepog vremena. Ponovo očekujemo vruće i suvo vreme. Naime, reč je o okupljanju vespaša koji će od Makiša preko 25. maja kuće cveća doći do Avale i uživaće u vrelom letnjem danu na najbolji mogući način. U Srbiji veoma toplo, pre podne pretežno sunčano, posle podne promenljivo oblačno i nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom. Lokalno su moguće i nepogode praćene gradom i obilnim pljuskovima. Duvaće slab do umeren jugoistočni vetar, minimalna temperatura od 16 do 22, maksimalna dnevna od 32 do 38 stepeni. U Beogradu sunčano i veoma toplo, posle podne lokalni razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab jugoistočni vetar, minimalna temperatura 21, maksimalna 36 stepeni. Za vikend sunčano i veoma toplo, samo u istočnim predelima u subotu posle podne lokalni razvoj oblačnosti sa kratkotrajnim pljuskovima. U ponedeljak pretežno sunčano, utorak pre podne lokalni razvoj oblačnosti na jugoistoku Srbije sa kišom i pljuskovima, u ostalim predelima sunčano. S obzirom na to da smo najavili ponovo tropsko vreme, internacionalni Vespa skup u subotu Beo Vespa proći će u najboljem redu. To može biti jedan vid vašeg osveženja, ukoliko Vespa ne bude način da se osvežite, sigurna sam da ćete pronaći nešto drugo. Gledanje vremenske prognoze omogućila vam je Razvojna banka